Super. To je čuje da se vidi. Dosta komada. Ovo daj baš desno. Da gledaj, ovdje negdje bilo. Ja ga pucao na 3 metra. Gdje je ovo suvo drvo? Tu ušla i tu stala. Gdje je ovo suvo drvo? Vidiš ovo? Onda u onu rupu. Polako ušla, tu stala desno. Pucao sam u 3 metra. Ali nisam vidio ništa, samo onako sam bacio metak samo da bi odbranio od mene. Direktno metak. Velike duca. Veliki vepar, direktno meni išao. I to znači ide polako, nema bežanije, nema ništa. Jebamo ja mater. Kako gruvalo, brate. I samo da nešto raspoznao, ja sam otišao nazad i kao sam trčao odavde sam samo povukao na par metra. Ili sam pucao ispod nje ili sam je pogodio, nemam pojma. Hajde mi. Eto. Gdje biti čekaj, ima dulje. Hajde vidimo, možda ima krv. Miri mi, čekaj. Ovo niti ne pojma. Koja opasna se. Jebi ga, stari. Ja sam više od straha pucao nego sve drugo. Nije više nego samo od straha pucao. Vidim smo ono klevo. Bar imao vremena da podignemo ovdje, znaš. To bi onda možda malo drugačije bilo, ali ja sam odavde. Samo znam bum, rvni, refleksni bež. Čuj! Ajde, ajde! Ajde, ajde! Onaj, ajde! Ajde, prvo da nema silu nego. Ču! Evo je tamo nešto. Ja. I zove se vukla, vidiš, ona je pala. Tamo negdje pala, vidiš? I tamo se vukla dole. Nije mogla se. Ajde. Dva ispod, vidiš. Ovo dosta podalje pogodi. A sad da ga zvuče, ja. Zaubjegen! Wow! Ho! Znači, po meni taktik. Evo da ti idemo do prvog ustiša. Ispred. Dobro, znaš si oni više bili ispred mene. Evo ga, lepo. Ga vidio. Glasim. Aber kann er in den Reingang und dann haben wir rein gefolgt, da habe ich gesagt, Gott sei Dank noch nicht liegt. Weil der war so todgefährlich von der Sache her, weil er einfach nicht richtig weg wollte, weißt du? Ja. Immer ein paar Meter. Vorsicht! Hey, Gott! Keine Dinge sein lassen.
Toe! Ik ben af. Ja? Wat is dit hier? Best wel zo. Klop. Hier heb. Zo nach hinten! Heel macht. Ja, die weer. Jetzt nach vorne! Ja, pak er even. Ja, wie is? Ja. Hier, dat zie ik. Alles Ja, domnul Moise. Jongen, weg, pak ik die. Kijk, de hoop is weg. Bastante más un poquito. Sad će zginuće tamo. Esmeralda, Maja. Esmeralda. Jesi vidio da se sakrilo? Ubij ga, rokni ga. That's right. And keep going and do. Voila.